Vest o Lazarevom vaskrsenju se brzo proširila celim gradom Jerusalimom i okolinom. Mnogi su čuli i kada su čuli da će Hristos doći, da će ući u stvari na kapije grada Jerusalima, mnogi su dočekali, u stvari želeli da dođu i da ga dočekaju, što se zaista i desilo na praznik Sveti, zato je taj praznik Sveti tako, da kažem, svečan i uzvišen. I dan danas, kao uspomena na taj događaj, se svi naši hramovi ukrašavaju cvećem i vrbom, odnosno vrbovim grančicama ovde u našim krajevima,